to da započnemo. Evo vidi, taj restoran, gospodina Vučković i jedan dječi za restoran. Ali ja baš kao, vidite to da se mi ne znamo da je izbolim, da je izbolim, ja hoću, recite mi ili koji je nadležni, koji ima teatre. Da bom. Mora da ti učiniti. I onda ona sva drsa onako, zima da bi sve ima. Ustane i ode. A kaže, ili je slučajno? Dođi pa njih. Ne, dođi sa... A papirima. I naravno kad sam mislio... Ne, ne stima. Ja sam osjećao da se Božja milost izlila na mene. Dragan, Vladan je moj veliki drug, znamo se već dosta dugo, održao je veliki broj svojih književnih večeri u udruženju pisaca Sedmica. I svi ste preživjeli. Jedan je od najplodnijih pisaca u dijaspori, iza njega stoji iza, ako se ne varam, devet naslova samostalnih knjiga, samostalnih zbirki poezija, a njegovo najnovije književno delo je Berlinska trilogija. Posle 15 godina provedenih u Berlinu napušta Nemačku, ali ja ne verujem u to da će on stvarno napustiti Nemačku za stalno. Ni Nemci ne veruju. Kažu ono, seme koje nikne tamo negde na jugu, teško se može negde drugde presaditi. I Pelcer Vladana Rakića nije uspeo ovde da razvije tu svoju punu snagu, da opstane ovde taj Pelcer koji je navikao na onu toplu, plodnu zemlju. Ja mislim, Vladane, da je tvoje mesto zaista u Beogradu, da odande možeš mnogo više doprineti i našoj literaturi i nama koji ostado smo ovde. To ne znači da ćemo mi prekinuti sad i pozdraviti se zauvek. To je samo jedna selidba, kao što neko ode u Pariz ili u Njujork, Vladan odlazi možda u Beograd ili u neko drugo mesto u domovini. Ja ti od srca želim mnogo uspeha i članovi udruženja pisaca Sedmica žele ti i dalje mnogo, mnogo književnih ostvarenja i čast mi je da mogu večeras da ti predam jedan mali, skromni poklon, prezent, tako da kažem. Pošto je to kao oproštajno veče, ovde piše s Bogom 20. veku. 20. veku, da bome. I samo bih pročitao nešto šta stoji na kraju ove knjige. Izgura smo, izdura smo, izgrca smo, ispliva smo, ispetlja smo, iskičma smo. Odagna smo, ogreja smo, kao sunce prosija smo, odole smo, otraja smo, s Bogom 20. veku, veku za trčanje uz vetar. Bravo. Sa svećom. Inače, Vladan Rakić je sinoć dobio, uručena mu je nagrada, prva nagrada za pesmu. Ja mislim da ne bi bilo loše da je i čujemo sada, pre nego što gospodin Tončić neku reč kaže o Vladanu Rakiću. Hvala Ljubiša, hvala svim prijateljima poezije, mojim prijateljima i drugarima. Evo došao je šerif, Miša Pavlović je tu. Znači, može pokriteljstvo Maja Terpa da se krene dalje. Pa, šta da kažem,